Mala baš nije htjela krenuti, jel? Ko da je ne znaš. Ulica stiše, pliče se diše. Jedan brat manje. Tetovaža više. Mary, ja stvarno želim da ti pomognem. Neću Homeri moći ovako. A šta da radi? Ne znam, sine. Ne znam, udaj se. Da. Hajde da se ispalimo. Ja neću da budem kod ti. Pa nemoj. Razumiješ, neću. Nemoj. Možemo sad nešto veselo? Šta ćeš?